radimo Limun Challenge. Igrat ćemo papir, kamen, makaze. Eli zima, zama, zoom, ko kako zove, ali nije to ni bitno. Da. Igrat ćemo, igramo do tri. Ko izgubi? Jede limun. Jede limun. A ko pobedi, pije sok. Luka daje sok. Jau! Hoće sada ću jem da ti skidam. Kak je sok? Koji rekao sok? Ajde, kažem, koji rekao sok? Šta se smiješ? Drviš o marču, to ne svesti.